Poštovani gledalci, dobrodošli u Hroniku Babušnice. U današnjoj emisiji govorit ćemo o projektima lokalne samouprave, o onome što je urađeno od početka ove godine i o planiranim aktivnostima. Govorit ćemo i o radu Doma kulture, čućete šta je sve realizovano u nekom proteklom periodu, a najavit ćemo i Vurdijadu koja će sutra biti održana u Babušnici u sportskom centru na prostoru kupališnog kompleksa. Završiocem dužnosti direktora srednje škole razgovaramo o radu ove obrazovne ustanove posle spajanja dveju srednjih škola u Babušnici. Imate mnogo razloga da ostanete uz naš program narednim minutima. Poštovani gledalci, prvi gost emisije Hronika Babušnice je predsjednica opštine Slađana Nikolić. Hvala vam na vremenu. Hvala vama što ste došli. Na čelu ste ove opštine skoro godinu dana. Najprve da vas pitam kako funkcioniše lokalni parlament. Pa za sada je stabilna većina, skupštinska većina, od 23 odbornika, 20 su u vladajućoj koaliciji. Tako da se funkcioniše onako, mislim, kako i treba, dogovorom, poštovanjem zakona i propisa, i nadam se da samo tako možemo da postignemo neke ciljeve. Radim na jedinstvu i na tome da sve to bude u svrhu boljeg života građana opštine Babušnica i unapređenja, naravno, života, boljeg života građana Babušnice. Kako ste se snašli na ovoj funkciji? Da li je bilo nekih nasleđenih problema? I verujem da kada neko nov dođe na čelo opštine, građani očekuju odjednom preporod. Pa kako sam se snašla, pokazat će vreme. Ja uvek smatram da može bolje. Međutim, ja sam bila u prilici da zateknem mnogo problema u samoj Babušnici, u funkcionisanju, tako da je ovo bilo kratko vreme da se nešto uradi. Nisam zatekla ni jedan projekat na kome bi radili i realizovali taj projekat, tako, a za realizaciju jednog projekta potrebna je zaista procedura i vreme da bi se nešto uradilo. Međutim, to ne znači da nismo radili umeđu vremenu. Brojni projekti su umeđu vremenu prošli preko Kancelarije za javna ulaganja, preko Ministarstva kulture, preko HELPA, organizacije HELPA i preko EUPRO-a, tako da sam zadovoljna za ovo vreme. Naravno, može i bolje, međutim, molila bih građane za realna očekivanja, a ja ću svu svoju snagu i energiju potrebiti da to bude još bolje i da bude onako kako treba. Jeste li zadovoljni budžetom i kakvo je uopšte ispunjenje tih ciljeva? Pa ja nisam učestvovala u pravljenju budžeta, tako da sam morala da se prilagođavam sa onim što je već bilo napravljeno. To ne znači da nije moglo da se radi. Nemamo dugovanja prema javnim preduzećima i to, svi korisnici se isplaćuju na vreme i to, nemamo zaduženja, jer trudit ću se da tako bude i u narednoj godini. U toku je razgovor i o nacrtu budžeta za sledeću godinu, koji možda neće izgledati kao do sada, ali o tom potom, o tome ćemo kasnije. Pričat ćemo o tome kasnije. Pomenuli ste EUPRO, nedavno je objavljeno da je opština Babušnica dobila sredstva i po ovom poslednjem pozivu za uređenje nekih značajnijih objekata u gradovima, i vi ste dobili 146.000 evra, nešto malo više, za rekonstrukciju zgrade Doma kulture. Jeste. Pre toga morat ću da napomenem, da to građani i znaju, to je već promovisano, da smo preko Ministarstva kulture dobili 4 miliona za rekonstrukciju krova. Sada je prošao ovaj projekat za energetsku efikasnost i za uređenje unutrašnjeg interijera. Zgrada Doma kulture zaista je stara, ništa nije tu ulagano. Sada ćemo ovom pričom zatvoriti tu priču oko Doma kulture i napraviti zaista jedan lep objekat gde će promovisati i kulturu i sadržaje za mlade i naravno unaprediti život građana i mladi. Kada govorimo o uređenjima i infrastrukturi, da napomenemo i da kažemo šta je ono što je urađeno u ovoj građevinskoj sezoni. U ovoj građevinskoj sezoni radovi su tek i u toku. U toku je letnje održavanje puteva, sanacija lokalnih puteva,
i atarskih puteva, krpljenje rupa, nasipanje i poplavni program u se radi. Takođe u Babušnici sve ulice, mahom sve, su obuhvaćene posipanjem i zastiranjem strugane asfaltne mase. Pošto nismo imali projekte i nismo imali sredstva planirana za asfaltiranje ulica, to ćemo u sledećoj godini, već se radi projektna dokumentacija za neke ulice koje su, gde je rešen imovinski odnos i gde nemamo problema. Međutim, hteli smo da to nešto uradimo, sve one ulice koje su zaista bile u katastrofalnom stanju, posipane su strugano asfaltnom masom, izvaljane, tako da je to nešto privremeno, a kasnije idemo u neku priču za asfaltiranje tih ulica i za traženje pomoći države oko toga. To su zaista velika ulaganja gde opština nije bila predviđena i nije imala sredstva za to. To što sam rekla, radovi su u toku, to se radi, vrše se stalni nadzor, praćenje radova i nadamo se do završetka ove sezone, vreme nam je na ruku, da se to završi. I u selima i u samoj Babušnici ulice, tako da ćemo tom pričom i zaista malo koliko toliko poboljšati infrastrukturu. Postoji sada je uređen nešto je malo bolji put od Pirota do Babušnice, ali je to državni put, ali je svakako to je državni dobro za građane. Put jeste, međutim mi smo imali na temu tog puta Pirot Babušnica i Babušnica Zvonačka Banja jednu priču kada je predsednik Vučić dolazio u Nišu i tražili smo da taj put bude zaista rekonstruisan jer on je godinama unazad bio propao i nemoguće više samo krpiti taj put nego raditi rekonstrukciju celog puta, ali tu je uključena država i dobili smo obećanje da će to biti urađeno. Takođe smo kao prioritet stavili i put Babušnica Zvonačka Banja koji je zaista u lošem stanju zbog Zvonačke Banje i to je neka druga priča. To ću napomenuti da smo u toku su pregovori sa vlasnikom koji je bio kupio hotel Mir i bazene u Zvonačkoj Banji, to je u privatnom vlasništvu, međutim sada je intenzivirani su razgovori sa čovekom koji je to kupio, sa privatnim licem koji želi da proda Zvonačku Banju i da se Zvonačka Banja, to nam je zaista strateški cilj. Tu smo uključili, poslali smo prošle nedelje i pismo. Nakon razgovora, prethodnog dana smo imali razgovor sa vlasnikom, poslali smo pismo direktno u kabinetu predsednika Vučića i molimo za pomoć države, jer samo tako možemo da nađemo investitora koji će da uloži u banju. To bi značilo za ceo ovaj kraj i mislim da bi tu Babušnica dobila mnogo i građani, uposlili bi ljude. Izuzetna je lokacija Zvonačke Banje, tu dugo godina smo na nekoj tački gde se ništa nije radilo zato što je bilo u privatnom vlasništvu, ali za realizaciju toga potrebna je pomoć države, što se nadamo da će nam izaći u susret i da zaokružimo to. Zvonačka Banja bi nam bila idealno mesto, samim tim što je ona na idealnoj lokaciji, na tromeđi tri opština, Dimitrovgrad, Pirot, Babušnica, na 60 km je jedan aerodrom u Nišu, drugi aerodrom u Sofiji, da bi gosti dolazili. Mislim, to je jedna priča koja bi mnogo značila. I nadam se da ćemo to da realizujemo. To je šansa da se Zvonačka Banja, da joj se vrati onaj stari sjaj. Jeste, jeste. Nekada je Zvonačka Banja bila banja gde su zaista dolazili mnogi ljudi. Umeđu vremenu su se dešavale stvari koje tako su stopirali ceo taj kraj. To bi mnogo značilo za uopšte, za celo područje opštine Babušnice, naročito za Zvonački kraj. I za razvoj turizma uopšte. Jeste, za razvoj turizma. To je nama najveći potencijal, turistički potencijal. Nadamo se da ćemo imati neke dobre informacije što se tiče ove teme i da ćemo uskoro pričati o uređenju Zvonačke Banje. Da, lepo ste to rekli da ćemo imati dobre informacije. Ja se nadam samim tim što vidim volju države, volju našeg predsednika i države da se ulaže mnogo u ovaj kraj. Samim tim imali smo značajne neke posete od raznih ministara resornih i tako da se ja nadam da ćemo iskoristiti ovaj moment kad se zaista na ovom području, u ovom kraju ulaže, da ćemo imati šansu da uradimo mnogo toga. Prilikom sastanka predsednika Vučića sa predsednicima opštine, gradonačelnicima ovog dela Srbije, izložili ste neke druge probleme koje ima opština. Šta će se još raditi, odnosno za šta tražite podršku?
Pa mi smo tražili podršku trenutno za strateški nam je plan da se napravi hala u Babušnici, sportska hala koja je nekada davno 2008. godine započeta i to se stalo, nikada nije urađena. Vrlo je bitno, mi jedini u okruženju nemamo sportsku halu, oko toga se ništa nije radilo godinama. Ja sam odmah po dolasku na čelo opštine pokušala da uđem u neki razgovor sa resornim ministarstvima i sa ljudima koji mogu da pomognu da se ta hala izgradi. I zaista imali smo preko Kancelarije za javne ulaganja nekoliko sastanka i mi smo već dobili, to mogu sad već da kažem i ovako, obećanje i ne samo obećanje, već radimo projektno-tehničku dokumentaciju da će hala da se izgradi. To su velika ulaganja i mnogo će značiti za mlade ljude gde mogu da se bave sportom, na kraju krajeva promovisat ćemo jedan zdrav život i da uključimo mlade ljude da se bave sportom. Mi imamo zaista ljude koji se žele da se bave sportom i to, ali oni su bili prinuđeni da u zimskom periodu stagniraju. Jer mi jedini u okruženju nismo imali. Ili da idu na da odlaze u Beloj Palanci na takmičenja i na treniranja, tako da ja mislim da izgradnjom te sportske hale, već imamo sada garancije preko Kancelarije za javne ulaganja, da će to biti izvesno, onda rekonstrukcija gimnazije, doma zdravlja, sve to preko Kancelarije za javne ulaganja, tako da je zaista to, to je čime zaista mogu da se pohvalim. Nadamo se da će i to biti rešeno, a imate još neke projekte za neki bliži period, možda za narednu godinu na kojima ćete raditi? Planova imamo mnogo i projekte mnogo, to za sada neću, dovoljno je da ovo, razgovarat ćemo nekom drugom prilikom, međutim planovi su nam da malo više ulažemo u turizam, seoski turizam, planovi su nam da se za infrastrukturu, nešto što bih napomenula, morat ćemo mnogo više da obraćamo pažnju na naša staračka domaćinstva. Oko toga želim da kažem da je upravo u toku deljenje paketa socijalno ugroženim grupama, tu gde je lokalna samouprava izdvojila značajna sredstva, oko 3,5 miliona, za naše najstarije sugrađane i najugroženije sugrađane. Mislim da se dugo nije radilo na tome, a Babušnička je opština razuđena sa 52 sela, uglavnom staračko domaćinstvo, da ti ljudi ne budu zaboravljeni, da se tim ljudima koliko toliko olakša život, zato je i su ta sredstva obezbeđena. Prošlo je proceduru, sada je u toku deljenje tih paketa po prioritetu, po planu, tako da je to zaista nešto što mora u daljem periodu na tim socijalno ugroženim grupama da se vodi račun i o tome, jer staračko nam je domaćinstvo, staračka su nam domaćinstva, sela razuđena, ostali vrlo mali broj ljudi kojima je zaista potrebna pomoć. Naravno, to ne znači da mi ne mislimo na najmlađe sugrađene. Pre 2-3 dana smo imali u okviru akcije Bezbednost dece u saobraćaju, podela dečjih sedišta za decu rođena 2017. i decu koja će se roditi u 2018. godini. Tako da je bilo podeljeno 47 sedišta. Tako, to je po prvi put ove godine, imali smo jedno i na početku godine u saradnji sa Agencijom za bezbednost dece u saobraćaju, tako da mislimo i na najmlađe sugrađane, što je vrlo bitno, i time možemo da se pohvalimo i podatkom da mi nemamo stradale dece u saobraćaju, što je vrlo bitno, roditelji naravno vode računa, a ovaj korak više da i mlađi sugrađani znaju da neko misli na njih. Da, upravo sam da vas pitam nešto i o ovoj akciji, ali vi ste već rekli da je to u saradnji sa Agencijom za bezbednost saobraćaja i da je podeljeno negde oko 40 sedišta, 20 je obezbeđeno iz budžeta opštine. Iz budžeta lokalne samouprave, sa sredstva od kazni koje smo i mi imali, koja je lokalna samouprava bila. Mi smo na početku godine uložili u kupovini tih sedišta, smatrali smo da trebamo da to upotrebamo na jedan pametan način i da mlađe sugrađane i njihove roditelje obradimo jednim poklonom koji naravno njima znači, a mi pravimo jedan korak napred. Dve akcije u jednoj godini, prošli put je podeljeno oko 60 sedišta i sada 40, dakle ima mladih, ima dece uopšte? Pa ima, ali ja mogu da vam kažem da iz godine u godinu taj broj
rođene dece se smanjuje. Mi smo prošle godine imali broj rođene dece 57, a umrlo je trostruko više. I ove godine podatak je do tako negde 3. ili 4. oktobra da su rođena 35 deteta na ovom području. To je vrlo malo. Da, malo ćete... Radit ćemo sve da poboljšamo život mladih, samim ti zadržimo u babušnici, da se oni tu žene i udaju, da bi ostali u babušnici i da bi bilo što više dece. Zato organizujete akcije koje su posvećene deci i Dečju nedelju ste obeležili takvim akcijama. Jeste, Dečju nedelju, najmlađi sugrađani, u stvari predškolske dece iz predškolske ustanove, prvi razred školske dece, bili su u našoj kući, u opštini, organizovan im je lep prijem, oni su imali prigodan program, dobili su lepe poklone i trudit ću se da za vreme svog mandata se mnogo više obraća pažnja najmlađima, zato što je to budućnost babušnice u okviru svojih mogućnosti. Naravno, malo čas ste rekli da je, nažalost, stanovništvo pretežno staračko, a da se vratimo i na tu priču o socijalnoj zaštiti stanovništva, iako Centar za socijalni rad ima problema u funkcionisanju, vi im pomažete. Jeste. Mi imamo taj veliki problem koji sam ja zatekla oko funkcionisanja Centra za socijalni rad, čak i neku blokadu zbog raznih dugovanja koje su napravljena u 2016. i 2017. godini. Trudimo se da to prevaziđemo i da koliko toliko Centar za socijalni rad radi ono što je u delokrug posla, međutim tu imamo zaista mnogo problema. Mislim da će lokalna samouprava pružiti sve da Centar za socijalni rad izađe iz tih problema i da krene u delokrugu svog posla, da li smo zaista imali mnogo problema. Još jednom se vratimo na priču o deci i Kancelarija za mlade organizuje različite akcije i vi im tu pružate podršku da mladi kvalitetnije provode vreme i da upravo dobiju podršku da ostanu ovde. Lepo ste to rekli. Ono što je zadatak svake lokalne samouprave, pa je naravno i moj sa svojim timom, da mlade ljude motivišemo da ostanu da žive u babušnici, ali da imaju dobre uslove da žive u babušnici, da imaju sadržaje, da kasnije završe školu i da se vrate u babušnicu, da dobiju posao i da osnuju svoje porodice. Kancelarija za mlade je zaista imala od početka godine do sada brojne akcije, sve u okviru promovisanja dobrog života i kvalitetnog života mladih ljudi. Od raznih manifestacija do nekih akcija koje se tiču i školske dece i srednje škole. Evo, u toku je akcija čišćenja grada sa učenicima i srednjih škola, osnovnih škola, obilazak škola u selima, podela nekih skromnih paketa. Onda smo imali i razne druge, dovodili smo razne grupe koje su služile da se prijave mladi, kao plesne grupe, glumačke grupe i sve to preko kancelarije. Podršku imaju od lokalne samouprave, samo da rade i da rade na tome da mladi imaju jedan dobar sadržaj i da im je lepo živjeti u babušnici. Rekli ste akcije čišćenja grada, da se našalimo, da kažemo, da se vidi da je žena na čelu opštine. E, hvala vam. Pa to je ono što se prvo vidi kad se uđe u babušnicu. Vrlo mi je drago kad dođe neki gost u babušnici i kaže, pa vi ste lepo izgleda, mada to uvek može bolje, ali nadam se da je mnogo bolje nego što je bilo. Želim mnogo uspeha u daljem radu i nadam se ćemo pričati o nekim lepim temama koje su važne i za razvoj babušnice i uopšte celog Pirotskog okruga. Hvala vam mnogo na vreme. Hvala vama. O
Odlukom vlade Republike Srbije o 14 srednjih škola u Srbiji spojeno je i sada su formirane nove obrazovne ustanove. Među njima je i srednja škola u Babušnici, tehnička škola i gimnazija Vuk Karadžić. Sada su spojene i formirana je nova obrazovna ustanova, a moj sagovornik danas je vršilac dužnosti direktora Igor Rakić. Dobar dan. Dobar dan. Kako funkcionišete sada kao jedna škola? Pa sve je bolje i bolje, mada je u početku bilo stvarno teško. Čak evo još uvijek nismo završili svu proceduru oko toga. Imamo problem sa zatvaranjem starih računa, ali opet svaki dan je ovako sve bolje, tako da kako je bilo u početku, sada je još i dobro. Dakle, to su samo administrativne poteškoće? Pa uglavnom to, ali eto, koje prosto otežavaju samo poslovanje škole. Bilo nekih manjih problema oko kadra, bila su dva tehnološka viška koje smo rešili na uspešan način preko doma učenika, dok druga koleginica iz računovodstva je morala da pređe sa 50% u drugoj školi. Direktor, pošto su bila dva direktora, sada jedan se vratio u nastavu, i tako da nije bilo nekih većih problema što se toga tiče, ali ipak ti problemi koji se tiču te papirologije, administracije su još uvijek prisutni, tako da nadamo se da ćemo u narednom periodu i to rešiti. Kako smo mogli da saznamo, cilj vlade i uopšte ove reforme je racionalizacija, reorganizacija škola, kako bi se upravo i smanjio taj birokratski deo posla? Pa tako je bila i njihova najava, da će u tom nekom prvom krugu više ta administracija i, da kažemo, administrativni radnici biti smanjeni. Kada se to ovako preračuna u praksi, to i nije neka ušteda, ali ne znam, vjerojatno su planovi, dalje neki planovi i za osnovno obrazovanje možda i ovako i veći, tako da će možda u tom sektoru i biti neke veće uštede nego što je u ovom slučaju bilo za ovih 14 škola. Posle 27 godina samo jedna srednja škola u Babušnici, ali suštinski se nije mnogo toga promenilo, vi od uvek radite u istoj zgradi. Da, što se toga tiče, tu nema nikakvih problema. I do sada su to bili radnici koji rade ili u obe škole, ili jedni nekoliko su radili u gimnaziji, nekoliko u tehničkoj, tako da što se toga tiče nema nikakvih problema. Što se tiče učenika i odeljenja, isto je sve isto, samo ta neka unutrašnja struktura je promenjena, tako da, naročito za đake nije bilo nikakvih problema, jedino što će možda, eto, ne možda, nego sigurno u tim njihovim diplomama stojati drugi naziv škola. Ali što se toga tiče, tamo eto da kažem da sam naziv škole je mnogima sporan, ovde čak se i deca šale na taj račun, tako da u ovom slučaju većina tih škola koje su spojena su dobile takve nazive, da li samo srednja škola ili srednja stručna škola, tamo gde su spajane dve neke stručne škole, tako da je njihov savjet da mi kasnije to sami, samo što to ne može biti u nastavnoj godini, da po želji možemo da menjamo naziv škole, što ćemo verovatno i uraditi, s obzirom na to da imamo i dom učenika koji nije predviđen u tom nazivu, što je ranije bilo, tako da verovatno ćemo možda već od juna meseca i mi pokrenuti tu proceduru. Rekli ste da nije bilo većih problema sa tehnološkim viškovima, znamo da se smanjuje broj dece, sa smanjenjem broja učenika, smanjuje se i fond časova za profesore i nastavnike, ali vi ste našli neko rešenje. Pa jeste, kod nas ove godine, kad pogledamo malo bolje, došlo je do povećanja, u stvari, broja odeljenja, pošto već treću godinu za redom upisujemo i treći stepen, što pre nekoliko godina smo imali samo odeljenja četvrtog stepena, tako da smo u jednom trenutku pre 3-4 godine imali samo 8 odeljenja, a evo sada smo došli otprilike do tog nekog maksimuma koji mi možemo da imamo na osnovu konkursa, a to su 11 odeljenja. Tako da, što se toga tiče, mi smo sad čak i sa brojem učenika i porasli za određeni broj. I broj odeljenja, ali i broj učenika. Koliko je učenika u školi? Pa to se kod nas non-stop menja, ovako još uvek ovaj početak je takav da već je sve to manje ovako, ali evo, već nam je juče došao jedan novi učenik, tako da sa njim smo sada negde oko 235 učenika, računajući tu i učenike, nekoliko, mislim da su 8 po IOP-u koji rade za 3 ovako, tako da fizički su tu negde 200
18, ako 17, a kad računamo i te učenike, to je oko 235. Tu su obrazovani profili četvorogodišnje školovanje i trogodišnje, kao što ste. Da, kad je u pitanju gimnazija, tu imamo opšti tip gimnazije od 4 godine i imamo područje rada mašinstva i obradu metala, to je ta bivša tehnička škola, što je imala, to je smer mašinski tehničar motornih vozila, 4. stepen, i smer automehaničari i bravari, oni su 15-15, to je 3. stepen. Tako da to je nešto što već imamo nekoliko godina. Imamo verifikovane još neke profile kad je u pitanju mašinska struka, takođe imamo verifikovano i smer koji je vezan za tekstilstvo, ali takva je situacija, okolnost da je takav smer ovako nije previše atraktivan, tako da u neka bolja vremena možda razmišljamo i o tome. Možemo da kažemo nešto o nekim eventualnim planovima škole za dalji rad, eto kada se sve smiri i ustali oko ove promene? Pa evo, to smo već nagovestili, tu promenu naziva, neko možda misli da je to nebitno, ali je to jedna važna stvar, tako da to je nešto što nas očekuje u narednoj godini. Što se tiče sadašnjih nekih aktivnosti, uglavnom su te neke ideje vezane za dom učenika i poboljšanje usluge doma učenika. Imamo u planu otvaranje kuhinje pri domu učenika i čak i proširenje kapaciteta, pošto evo kad sam već pomenuo dom, da kažem da smo ove godine popunili, mogu da kažem, preko 100% kapaciteta. Zašto to kažem? Zato što smo popunili 34 mesta, pa još u prvom krugu, ali smo morali da ostavimo nekoliko mesta za 10% za osetljive grupe, tako da smo u drugom to popunili, pa smo upravo zbog tih nekih osetljivih grupa poslali i zahtev zbog onih koji su otpali sa liste za dodatnih 4 mesta, tako da smo uz saglasnost ministra dobili i ta 4 mesta, tako da mi sad da imamo i preko tih kapaciteta od ukupno 38 učenika. Verovatno su potrebe za ovu godinu bile još veće, ali ipak neke stvari moramo da raditi u dogovoru sa ministarstvom o nekoj proceduri, tako da imamo ideju i to neko proširenje dodatnog kapaciteta uz izgradnju kuhinje sa trpezarijom. Samo da vas pitam, da li se već zna koje bi moglo da bude ime škole ili ćete o tome tako odlučivati? Pa već smo nešto ovako pričali o tome, znači pošto se ova škola dugo vreme zvala Vuk Karadžić, čak i ranije kad je bio obrazovni centar, kasnije gimnazija se takođe zvala Vuk Karadžić, to su neke ovako da kažemo ideje i smernice o kojima razmišljamo. Tako da je to bila neka ideja, danas je neko pitao iz vlade, mi bismo verovatno pričali o tome, ali po mom nekom mišljenju, verovatno bi to ime ovako dobili. To je možda, ne znam, srednja škola Vuk Karadžić sa domom učenika, to je to bila neka ideja koju smo mi razmišljali. Ali prosto sama odluka o ukidanju i formiranju nove škole nas je ovako sve iznenadila. Znali smo mi da se to očekuje u nekom narednom periodu, bilo je to dosta i po medijima, ali prosto ne na takav način i tako brzo i toliko kratko pre početka školske godine, tako da nas je sve to iznenadilo i Boga mi je ovako napravilo dosta problema. Nadamo se da ćete naći rešenje. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Hvala i vama na poseti. Fond za mlade talente nagrađuje učenike koji su ostvarili uspehe na takmičenjima. Među nagrađenima su i učenici iz srednje škole iz Babušnice. Na 82. sednici Fonda za mlade talente usvojena je lista učenika srednjih škola dobitnika nagrada za postignute uspehe na priznatim takmičenjima u zemlji i inostranstvu u toku 2017. godine. Nagrađeni su i učenici srednje škole iz Babušnice. Aleksandar Nikolić za osvojeno prvo mesto na republičkom takmičenju iz književnosti i književna olimpijada. Na istom takmičenju Katarina Adamović osvojila je 3. mesto. Milan Ilić nagrađen je za osvojeno 2. mesto na republičkom takmičenju nacionalna geografska olimpijada, a Anastasija Kostić za osvojeno 3. mesto na republičkom takmičenju iz srpskog jezika i jezičke kulture. Učenici će u zavisnosti od ranga, odnosno nivoa takmičenja, dobiti nagrade u iznosu do 200.000 dinara. Muzika.
Vakcinacija protiv sezonskog gripa počela je i u Domu zdravlja u Babušnici. Iz Instituta Torlak preko Zavoda za javno zdravlje Pirot u Babušnicu je stiglo 350 doza vakcine. Vakcinacija se obavlja u Domu zdravlja u Babušnici, ali i u ambulantama u selima Zvonce, Ljuberađa i Veliko Bonjince. Sedma vurdijada u Babušnici biće održana sutra. Mnogo je najavljenih programa, a o tome razgovaram sa Milanom Stamenkovićem, direktorom turističke organizacije Babušnice. Hvala vam na vremenu. Dobar dan, dobrodošli u Babušnicu. Evo, sutra počinje vurdijana, zvanično otvaranje. Nekih 190 kusur štandova, nešto malo ispod 200. Prijave su zatvorene pre nedelju dana. Bilo je još poziva, nažalost, zbog prostora, vremena i cele logistike da bi mogli sve da organizujemo kako treba. Morali smo te prijave da odbijemo. Svako je prijavljen blagovremeno, obavešten je kada i gde treba da se pojavi. Između 9 i 10 sati je vreme za postavljanje štandova, postavljanje izlagača. Dobar deo manifestacije, to je veći deo manifestacije, biće natkriven. Najavljuju lepo vreme, lepe vremenske uslove. Celog dana će biti program na Bini, od 12 sati je zvanično otvaranje same Vurdijade, biće defile Dom kulture, radio smotru folklora, gde će folklorne grupe iz Slovenije, Bugarske i raznih krajeva Srbije doći da se predstave. Oko 15 časova očekujemo promociju grada Leskovca, turističke organizacije grada Leskovca, koja će imati roštilj na svom štandu, to će biti jedna pljeskavica od 30 kg ili će biti neka alternativa za to kako su oni najavili, i već negde oko 16-17 časova očekujemo proglašenje pobednika. Svi neka dođu na vreme, neka se parkiraju što dalje od Vurdijade, bit će tu ljudi koji će usmeravati saobraćaj, da ne dođe, prilazne ulice su jako široke, što je nama jako drago, da možemo da primimo što veći broj posetioca, da nemamo problema. Postavljen je saobraćajni znak za skretanje za Vurdijadu, tako da se nadam lepom vremenu i velikoj poseti. Pored takmičenja u pripremanju Vurde, organizovana će biti i izložba nacionalnih jela, tradicionalne kuhinje, prodaja suvenira i izložba starih zanata. Jesam nešto zaboravila? Tako je, u pravu ste. U tih 200 štandova sadrži se nekih 40-ak štandova, nešto malo više od 40-ak štandova koji će izlagati Vurdu i takmičiti se za najbolju Vurdu 2018. 40-ak štandova će biti jela nacionalne kuhinje iz cele Srbije, možda postoji neki štand iz inostranstva, ja sad nemam uvid u spiskove, i nekih stotinak štandova, nešto preko 100 štandova, suvenira, starih zanata, zimnice i svega i svačega što vezuje tradiciju ovog kraja i tradiciju Srbije. Posetioci će moći da i degustiraju ono što je izloženo i da naravno kupe po nekim povoljnim cenama. Da, samo izložba je prevashodno je to marketinškog karaktera, da promovišemo ono što je dobro, što je zdravo, da promovišemo Vurdu kao jedan brend, kao jedan proizvod, kao nešto što treba da se nađe na trpezi širom Srbije, a i šire, a naravno sigurno će biti tu i za prodaju, pa će moći da kupe kvalitetne proizvode koji su, možemo da kažemo slobodno, ekološki. Ukratko samo da kažemo zašto treba sutra da dođu u Babušnicu. Dođite, mi smo gostoprimljiv narod, očekuje se veliki broj poseta, najavljene su iz Bugarske, iz cele Srbije, autobusi će organizovano doći u Babušnicu, provedite jedan lep dan, probajte raznorazne ukuse iz raznoraznih krajeva Srbije, probajte, kupite dobru kvalitetnu Vurdu i probajte jedno prijatno popodne u Babušnici. Hvala mnogo. Evo, neka ovo bude poruka za sve naše gledaoce. Čuli ste, dođite u Babušnicu, probajte Vurdu i vidjet ćete mnogo toga zanimljivog. O aktivnostima Doma kulture Babušnica u narednim minutima razgovaram sa Valentinom Nikolić-Radivojev, direktorkom Doma kulture Babušnica. Hvala vam na vremenu. Dobar dan, hvala vama što ste došli i ja bih iskoristila priliku da pozdravim i gledaoce vaše televizije. Ono što očekuje Babušnicu, to je sedma Vurdijada po redu i na Vurdijadi mnogo kulturnih dešavanja, između ostalog i velika smotra folklora, u tome vi učestvujete. Šta nas očekuje? Tako je, uzeli smo učešće u pripremi organizacije Vurdijade, tako da će ove godine u subotu, sutra, za vreme trajanja Vurdijade od 12 do 15 sati biti održana smotra folklora, na kojoj će se predstaviti folklorni ansambli sa juga Srbije. Biće ansambala iz Babušnice, Pirota, Leskovca, a imat ćemo i učesnike iz Slovenije. Biće tu dosta pesama i igara, tako da cilj
ove smotre jeste da preraste u jednu međunarodnu smotru folklora i da spojimo negovanje tradicije na samoj ovoj manifestaciji i da osim tradicionalnih jela i običaja predstavimo i igre i pesme. I prošle godine je organizovan i ovakav program u sklopu Vurdijade i pokazalo se da zaista građani vole folklor. Tako je, bilo je u nešto manjem obimu, ove godine imamo više ansambala, program će duže trajati, pokazali su građani veliko interesovanje, bilo je dosta publike, tako da će sada na sportskom centru, gde se i održava Vurdijada, biti ovaj kulturno-umetnički program i nadamo se da će i ove godine reakcije biti pozitivne. Kada govorimo o aktivnostima koje ste realizovali u nekom skorijem periodu, to je likovna kolonija, održana je početkom meseca. Koliko je likovnih umetnika učestvovalo i koliko je radova nastalo? Tako je, imali smo tradicionalnu likovnu koloniju koju svake godine održavamo i ove godine je učestvovalo 11 umetnika. Svi likovni stvaraoci napravili su po dva dela kojima će obogatiti fond likovnih dela naše galerije. Imamo u planu da nakon predstavljanja u Babušnici izložbu ovih dela napravimo i van Babušnice. Kada se osvrćemo na ovo što je organizovano u nekom prethodnom periodu, a pre nego što počnemo priču o uređenju same zgrade, da kažemo da ste i Dečiju nedelju obeležili jednom lepom predstavom. Tako je, lokalna samouprava i naša ustanova vode računa i o najmlađima, tako da svake godine priredimo njima jednu gostujuću predstavu koja je edukativnog karaktera, interaktivna, zanimljiva za decu. Ove godine je bila Čarobna dolina i deca su stvarno oduševljena, tako da ćemo to i nastaviti u buduće da radimo. Mnogo se ulaže u rekonstrukciju same zgrade Doma kulture, tu je i uređenje krova, sada su odobrena sredstva i preko razvojnog programa EU-PRO također za uređenje i rekonstrukciju same zgrade. Recite nam nešto više o tome i koliko su ovi radovi značajni. Pa veoma su značajni. Naravno da je vođenje brige o istoriji, o tradiciji i o razvoju kulture u jednoj sredini, veoma važno za jednu, naročito malu sredinu kao što je naša, tako da i ulaganje u kulturu i u uslove za razvoj kulture su od velikog značaja. Upravo kreće realizacija projekta na rekonstrukciji krova Doma kulture, gde učešće ima lokalna samouprava i gde sredstva obezbeđuje Ministarstvo kulture. Nakon toga sredi i jedno veliko sređivanje gde smo kroz program koji finansira EU-PRO dobili sredstva za sređivanje enterijera, za rekonstrukciju postojeće kotlarnice i obezbeđivanje još neke tehnike. Velika sredstva se ulažu. Tako je, ali nadam se da ćemo konačno zgradu Doma kulture srediti u kompletu, jer smo nedavno preko Evropskog progresa uradili energetsku efikasnost, tako da se radi uveliko na sređivanju i bit će to jedno zdanje kakvo i treba da bude što se tiče jedne ustanove kulture i postojeće uslovi da se sprovodi program koji inače imamo i da će mladi sa zadovoljstvom dolaziti i učestvovati u našim programima. Rekli ste radovi uskoro počinju, gde će biti izmeštene sekcije za to vreme? Pa postoji jedna sala koja se koristi za sport i različite namene, tako da ćemo folklornu sekciju, dramsku sekciju morati da izmestimo neko vreme tamo dok se radovi ne završe, ali svakako ćemo se truditi da ne izgube u kontinuitetu i da nastave sa vežbama. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Hvala vama. Poštovani gledalci, čuli ste, uskoro počinje rekonstrukcija zgrade Doma kulture. Opština Babušnica dobit će praktično potpuno novu zgradu ove ustanove kulture. Saobraćaj od Pirota do Babušnice na deonici puta Sadiko-Bunar-Donji Striževac biće obustavljan do 23. oktobra. Obustava saobraćaja je od 9 do 12 sati i od 13 do 16 sati.
Saobraćaj će biti obustavljan zbog radova na kolovoznoj konstrukciji puta. Alternativni putni pravci su državni put drugog B reda, deonica Bela Palanka – Sadikov Bunar i put drugog reda, deonica Bela Palanka – Donji Striževac. Obustave saobraćaja trajeće do 23. oktobra ukoliko vremenski uslovi to dozvole, saopštavaju iz javnog preduzeća Putevi Srbije. Pratili ste Hroniku Babušnice. Narednu emisiju posvećujemo Vurdijadi, tako da ukoliko niste u mogućnosti da sutra dođete u Babušnicu da probate Vurdu i uživate u drugim programima, prenosimo vam delić atmosfere u narednoj emisiji. Hvala vam na pažnji.